Poštovana publiko, dobar dan. Teraj mala ovce preko brega. Gde je najslabija tačka spoljne politike? Gde svim zainteresovanim stranama daješ koncesije, a domaće stanovništvo držiš u toru pod pritiskom? Da li je veća prijetnja da se preigraš ili da stado razvali ogradu? Sudeći po okolnostima, veće su šanse da se preigraš. Nisu međunarodne zainteresovane strane licemerne, one samo gledaju svoj interes. Valjda su skontali da nama demokratija nije prirodno stanje, pa ako vele daj da ih iskoristimo do kraja. Ako ko uvede Srbiju u Evropsku uniju, to će biti Vučić. Razlog? Sve želje je ispunio. Za jednu zemlju nema ništa gore nego kada upadne u svetski epicentar dešavanja. Onda svi navale na vas. Traži i ono što nemamo, ono što smo slagali da imamo. Nije ta ograda toliko jaka koliko je stado naviklo na sto. Na so. Zanimljivo da stado u toru može i bez razvrstavanja po sojevima.